zove te klijent da ideš u Pariz da fotkaš venčanice. Jeste, da. Lili. Da. Tu je išla i šminkerka odavde i model. Kako ti je bilo iskustvo? Sad, kako ti je uopšte, je li ti to prvo putovanje preko da ideš za neki brend da, da fotkaš? Ja mislim da jeste. Meni je bila ideja, pošto u Beogradu je jako lako sve isfotkati, sve uglove i sve to. Meni je palo na pamet da zakažem putovanje i organizujem sve, tipa da izaberem odela, šminkera, frizera i sve ostalo, da njih povedem na put i da usput povedemo neke različite brendove koji mogu da se uklope u tu, taj Parisian vibe. Naprimjer, bili su mi super venčanice, haljine i tako to. I palo mi na pamet da kontaktiram, kao što da ne, kao klijente sa kojima sam već radila i neke možda sa kojima bih voljela da radim preko maila. I dosta njih je potvrdno odgovorilo i bili su obzirno kao što da ne, kao to je super kao ideja, kao imaš modela, imaš šminkera, imaš frizera, to će sigurno super da izgleda u Parizu, mislim, ne može da bude loše. Ne može da bude loše, da. Tako je. Mi smo se malo zeznuli jer smo mi otišli u sred marta. Dobro. I bilo je jako hladno, bilo je -2, -3, a model je morao se slikati u venčanici. U venčanicama. Ali ona to super izvela. Znači, mislim da je stvarno ono super snašla. I nekako ono, pravili smo pauze, sedeli u kafićima, onako uživali u Parisian vibe-u. Jako nam je bilo kao hladno. Bilo nam je zanimljivo jer je kao to neki projekat koji imamo svi kao neki kao zadatak specijalni koji treba da uradimo. I bilo je super, mislim da je stvarno su ispjeli super. Kako ste preneli, koliko ste novčanica, novčanica. Koliko ste venčanica nosili? Ja, sad kad bi se mogla se setim, bilo neki 10 venčanica i to smo podelili po koferima da nas ne bi smarali na aerodromu. To vas nismo nešto smarali? Pa mi smo napravili stvari priču da ta devojka koja je model Aki, da ona ide da se venča, da se uda za nekog Parižanina. Ako šta će i 10 venčanica, kao, pa još uvijek ne znam koji će da obuče. Da. Bilo je kao jedna je kao za slikanje, druga je za jedno venčanje, druga je za drugo venčanje sa porodicom. Znaš, ono kad imaš... Dobro, mislim, nisu mislili da valjate haljine ove venčanice. Pa, oni su bili uzmano, šta, svi neke blogerke? Jako, jesmo. Ajde, prođite. I onda kao, pustili su nas da prođemo. I ima jedan super kao super detalj kad smo bili u Parizu. Meni se jako dopao pogled na Eiffelov toranj sa palate Tokija. Dobro. Tamo postoji neka kao neka ambasada Tokija. I sad, tamo nije bilo dozvoljeno da se dođe, nisam ni znala kako mogu da se popravim na krov, a tamo, mislim, možda zamisliš kod Eiffelovog torna kolika je gužva, ne može ništa se slika. I mi smo se, našli smo požarne stepenice i videli smo da su otključene. I mi smo se, ja se nadam da to neće služiti sad neko, kao iz Pariza, završimo zatvoru. Kao, zatvor. I ja kao kažem, Aki, kao, ajde kao da se popnemo tim požarnim stepenicama i odemo gore, najbolje slike ćemo ikad napraviti, verujem mi, to je super ideja. I mi smo se sve popele gore, bilo je prehladno, bukvalno, bilo je negde zalazak sunca, najlepše sunce, imali smo bukvalno 10 minuta da uhvatimo dobre slike. Znači, ono kad je zalazak sunca, golden hour, pa blue hour. 15 minuta i čao. Da. Mi smo se popele, ona je trčala u venčanici, to ogromne venčanici. Znači, ona je podigla cijelo venčanice, trčala u stepenice. I mi se slikamo gore, sve super izgleda. Znači, ja sam uzmano kao to, ovo je bila najbolja ideja ikada. Međutim, preko puta nas je izašao u tom trenutku čovjek da popuši cigaru. Koji je u stvari obezbeđenje. I odmah vidim ja, on vadi onaj svoj walkie-talkie, telefon, zove nekoga, priča nešto dere se na nas, mislim dere se na francuskom, mi ništa nismo skontale. Ja samo sam bila uzmano, Aki, ajde još 2-3 fotke dok nisu došli, kao ajde slikamo. I mi smo uzeli napravo te slike koje su bile, mislim, mogu ti pošaljem da možeš da ih okačeš. Da, bi to obavezno. I samo trenutak kasnije stiže policija. Ona, policiju su odmah pozvali? Da, stiže policija, jer to je ipak ambasada, ne smiješ, ti se popneš na krov ambasade da slikaš. Mi smo trčale ni stepenice. Baš od ambasade stepenice. Tako je. Da. Normalno. Ali napolju su bili izvan ambasade, pa su se mi pele tu. I onda Aki hvata svoju venčanicu, trčimo sve 3-4 koliko nas je bilo, trčimo ni stepenice, bežimo. I to je bilo kao scena neka iz filma gdje mi bežimo i ja kao, Aki, skreni levo, brzo ulazi u ovaj kafić, sakrivamo se unutra. I mi smo utrčali u taj kafić, sakrivali se u WC. I onda ovaj čovjek koji nije imao pojma da priča engleski, ništa mu nije bilo jasno, nismo mogli da mu objasnimo od čega mi bežimo. I on kao, ona je mlada. I kao, da, mlada. Odbegla sa svadbe. E sad, u Parizu postoji kao neki fazon da ti ako pipneš venčanicu, ti ćeš imati sreće do kraja života. I onda su svi krenuli pipaju na ulici, taj čovjek je bio srećan. Mi smo slikali na sred ulice, ljudi su počeli da donose poklone, cveće, balone. Znači, ja gledam ko što se dešava. Nema veze, imamo sad detalje za slikanje, kao još bolje, ali jedno smo slikali jer kao svi hoće da pipnu venčanicu. Bože, zamisli ovdje kao svi. Potpuno verovatno. Imala je fanove. Tako da bilo je stvarno super i zanimljivo. Trebalo si neki GoPro da staviš na glavu, da snimite sve to. Da sam znala što da se desi sve tog dana. Da se penjete na ambasadu. Pa,
tad, znam se tad, tipa, da je tad bilo ono kao moderno, tipa Reelsovi, story, još uvijek nisu tad postojali kao da, toliko, nisu bili razvijeni. Ništa nije postojalo toga, da. Znam se tad da smo tad to snimali kao neki vlog i tako to bilo. Viral, odmah da, viral. Da, da, da. Jeste tad nosili samo te venčanice ili si uspjela da nađeš nekog klijenta? Neke haljine, da. Čak jedan klijent je došao sa haljinama isto tamo da slika i kao, kad si već tu doći i ja, što da ne, i da slikamo tu haljine. I slikale smo 2-3 dana, baš dosta smo islikale. 2-3 dana ste bile tamo? Da, da, da. Znači, ko je tu bilo, koja je ekipa bila? Aki je bila model? Jeste, Aki je šminkerka. Bila model, šminkerka Marija Jolić. Uh-huh. I bila je još jedna njena drugarica, zove se Vanja, i ona je bila kao, mislim, trebala da radi frizuru i tako to. I onda smo imale tako ceo tim ljudi.